U Ohridu je Evropska unija i gospodin Escobar vodili glavnu reč. Ovi su tu samo da slušaju ono što im se kaže, da prihvate, usuprotno snosit će sankcije. I kada bi bile lične, onda bi to još bilo dobro, ali su to sankcije koje svakako u bilo kom pogledu obijale bi se o glavi građana.